Zovem se Iva Igić i imam 11 godina. Iva, da li ti već dolaziš na časove gitare ili ti je sada prvi put kada je božićna škola? Sada mi je prvi put. Kako ti se čini, je li teško naučiti? Ne. Nije? Šta si sve naučila do sada? Pa, naučili smo neke akorde, ritmove. Jeste probali da odsvirate neku poznatu melodiju? Pa, jesmo. Jeste, kako je bilo? Pa, nije teško. Jel bi nastavila sa gitarom i posle božićne škole? Da. Super, hvala ti. Zovem se Nenad, imam 12 godina. Nenade, jel ti znaš da sviraš gitaru? Pa, malo. Jesi sad došao kada je božićna škola da naučiš? Da. Nisi dolazio pre toga? Ne, nisam. I kako se izračini, je li teško? Pa nije teško. Šta ste radili sve do sada? Pa učili smo neke lestvice. Dobro, nije teško, komplikovano? Pa nije. Jel bi nastavio sa gitarom i posle božićne škole? Jesam. Super.